Ministarstvo nauke, prosvete i tehnološkog razvoja i Savet Evrope izabrali su osnovnu školu 8. septembar za mentor školu u okviru projekta Kvalitetno obrazovanje za sve. Šta to konkretno znači? Razgovaramo sa Olgicom Lidanović, direktorkom osnovne škole 8. septembar. Velika čast, Olgice, morate priznati, ali šta to znači biti mentor škola? Mi smo u ovom projektu od 2019. godine, to je projekat Kvalitetno obrazovanje za sve i na osnovu svega onoga što smo radili, Ministarstvo prosvete je nam ukazalo čas da mi budemo mentor škola u ovom projektu koji traje do 2026. godine i zasniva se na strategiji za razvoj obrazovanja do 2030. godine. To zapravo znači da ćemo mi pružati podršku školama na nivou naše školske uprave za razvijanje kompetencija za demokratsko društvo, to je demokratsku kulturu. Tu je naravno uključena i lokalna zajednica i radit ćemo na razvoju nediskriminacije, tolerancije, empatije, kritičkog razmišljanja, poboljšanja van nastavnih i nastavnih aktivnosti u svakoj školi, jer znamo da demokratska kultura se zasniva pre svega na obrazovanju i nama je cilj da naša deca, koja su osnov svega i nama najvažnija, žive u jednom društvu gde će se svi osjećati jednako i zadovoljno, naravno sa obrazovanjem koje će se zasnivati na tim vrednostima koje su važne. I pre uključivanja u projekat, vaša škola je intenzivno godinama radila na unapređenju te, da kažemo, nenasilne komunikacije, na toj stalnoj priči o tome da je potrebno da živimo u društvu bez diskriminacija, da je potrebno, bez obzira na razlike, potrebno da shvate deca da su svi jednaki i da svakom treba pružiti šansu. Jeste, mi smo godinama kroz raznorazne projekte i kroz nastavu i van nastavne aktivnosti radili na tome da deca shvate da je važno da poštujemo drugog, da mi imamo svoje potrebe, ali i da drugi imaju potrebe i da u skladu sa tim treba da poštujemo i njihove potrebe. Nakon završetka ovog projekta od 2026. godine, moram i to da istaknem, naša škola će biti centar izuzetnosti za našu školsku upravu Niš u oblasti obrazovanja za demokratsku kulturu. Tako da nam je izuzetna čast i prosto sve ono što se radi na kraju rezultira uspehom. Hvala najlepše. Molim.